Lipa ovi nominacije večera, da imamo ko ispada. Ana, ne pravi se luda, molim te. Biće, biće poklona. A rekao je kome, pa rekao je kome pesma. Da, nije čula. Biće poklona i sa Bilalom opušteno. Rekao je da si posvetila pesmu Bilalu. Poru ti pišem i vidimo vaše poglede, druže, neću se pogledati tri nedelje. Rekao je da si posvetila pesmu Bilalu i prava, prava je pesma. Da, ja nisam to čula jer sam pričala sa Zoricom. Čula sam samo Ana Spasojević. Da. Ali super je pesma. I slušam pesmu... Reči su boli glavu. Reči su tačno, kao da su za njega, ali nisam to rekla. Koja je pesma? Ja dolazim, sedam i kaže Bakša... Da, Bogu Peri, ko meni. A, da, da. Šta sam rekao, radila? Kaže, pa jesi čula šta je Ivan rekao? Rekao, ja čula Ana Spasović pesma za nju. Nisam čula sve. Kaže, rekao je za Bilala. Rekao, daj, rekao, ne seri, ja dlazim kod Ivana i Ivan crča smeh. Kaže, nemoguće, nisam čula. Rekao, nisam Boga, mi pričala s Bacom sa Zoricom. Ja sam skakala tamo kao pitanje. Čula sam se da se, neko sam čula za deretu. Rekao, daj, rekao, reci da nije. Kaže, šta sad, otišlo već. Ali dobro, da može reći da se poveže, može. Šta si dobila od poklona? Da skiše i... Marko dobio patoplicu. Ja rekao, pošaljite mu 47 patoplicu i oni mu poslali onu plišanu za bubice. Majicu meni i slatkiše. Dobila nešto slatko, neki keks? Pa sve sam izdelila. Kako se sjetiš ti ljudi oko tebe, brate? Ne, nego mi je smešno. Drago što je podijelilo sa nama. Ne, nego, ima još, daću ti. Nego mi je smešno. Dao mi Marko Toblerone što je on dobio, imam. Smešno mi zato što piše u poruci i mi vidimo vaše poglede. Koje poglede? Tebra, nismo se pogledali tri nedelje. Ne, seri bre, ja ti držu sveću ovdje. Baš je lepo. A ne, seri, rodni, molim ti. Drži ovo što ja vidim. Ajmo, ajmo. Ja kad sam ovdje sedeo. Dobro. Milica i Marko ovdje. Milica... Rodi, stavljaj bubu se tu. Pusti mu da lačke priče. Milica... Milica, dole glavu, blej. Dobro. I ovdje, blej. Super. Da. Dobro. Šta imaš da kažeš s tim? Šta imam da kažem, sedeli tu, blejali, pričali, se bavili, slušali radio. Da, bila sam i ja tu. Je li tako bilo sa ti i Sanja? I niste, niko nije shvatio šta ste pričali, tako? Šta, ja i Marko? Da. Šta smo pričali? Za cigaru, jesu. Ne. Nego, reci slobodno. Ne, pa kažem ti, šta je, da li ti obeću, da li nije. Kad ti on kaže nisam, ti kažeš jesi. Ja znam najbolje šta si ti rekao. Tvoja mama da mi spremi pitu. A ne, to je on meni pričao kad smo bili u odnosu kako smo bili, da će njegova mama da spremi nešto da mi on donese da proba. Da, ali ti si njega onda sprosirala, običao si mi to. Da, običao mi, kaže, ne sjećam se šta je, rekao, nebitno, nije bitno. Meni namiguje, znam, ali me boli kurac, u tom fazonu tebi govori, ne, a ti njemu govoriš da. Nisam ja vidjela. Vidjet će šta će biti, ništa rekao. Ne, on je rekao za ša da će da doneseš trudlu od mame. Ja sam rekla i meni si nešto običao od mame. A to ti pričam. I tad, pa da znam ko si ga tad gledala. Kao te, opite njega, ajde. To je tad bilo kad smo bili odnosno. To je bilo pred dva dana. To je pred dva dana. Da, ne, da, ali ta priča da to je bilo tad kad smo bili. A o tome kad ste pričali kao tad smo pričali pred tri nedelje, si lud. Ti normalno, pred dva dana. Dva dana. Rodi, ne razumeš me. Ali tad si ga gledala kao tele u šarana vrata, me slušaš ti? Ajde, nisam Boga. Dobro, ajde idi piti ti Marka šta on misli, pa mi reci šta ti rekao. Dobro, može Marko da ja. Da ja i on smo ludi, a ti znaš šta je, kako se ti izgleda. Pa ti znaš kako se ti izgleda. Ja znam. Bože, on je normalno. Ne kažem šta osjećaš, nego kako je izgledalo, ne znam šta ti tu ni jaz. Da li ti mene slušaš što ja pričam, ali ne. No, pa vidim. Ne mogu se sad. To je sad poenta da se sad to gura, sad Ana Marko, ajmo sad to da guramo. Ajmo sve da guramo što je kontra, ja neću, ja neću. Da ti dođe, da ti dođe face to face da te poljubi, ne bi si poljubila s njim. Ja sad ću da mu dam 5.000, moj budžet ću da mu dam samo da krenete poljubi, evo sad ću da imam da mu kažem. Sada moram da biram između Marka i Bilala Bilala. Dobro, evo sada moram da biram. Ba, dobro. Ko bi? Ko? A. To je logično, mislim. Logično? Legitimno? Legitimno. Legitimno pravo. Ali ja, onda tako. Ana, mi možemo da sumnjamo u tvoj tip, kako je tvoj tip muškarca kad si... Nem ja tip muškarca, ja nemam tip muškarca, ja gledam dušu. Može bude najružniji na svetu. Evo ja bude tu da tebe lože, da tebe lože stariji. Kako si jednom... Kako me lože stariji kad mi je veza sa dečkom poslednja, sa Stefanom dve godine, dečkom 99. godište. Kako me lože stariji? Da, dobro, napolje. Živela sa njim, deco. A ne možeš napolje da pričaš, pričamo o realitiju. A šta, u realitiju mi se sviđaju stariji, a napolje mi se sviđaju mlađi? Ne, u realitiju mogu samo te lože fanovi, a Bilal ima više fanova od Marka, sigurno.
Pa naravno. Koliko nema? Ima 100%. Jeste vi normalni? Ima 100%. Kaže nema, pa ona tako govori nema. Marka stani. Bilan sad imamo. Ima sigurno. Bilan sad možda ima. Sad. Ima, ima i najjači. Duel Bilan Marko, Marko bi ispao, sigurno. Marko je 6 godina, 7 u reality, ljudi stani. 6-7 godina u reality? Kad je ušao prvi put? Ima veze to što vi ovdje imate doživlje, da ono što je bitno unutra, da je bitno. Nije, bro, zato mislim da... Prvo to, drugo stani, ja zato kažem da je spoda. Ajmo, glasite za Marka, čao, odnosno svi ukura. Tako postavljaju da bi išla tema u pravcu u kom scenariju nalaže da ide. Ali ima dosta fanova. Sigurno više ne kažem da nema, ali ko ću da kažem da ne može neko ko se pojavio biti prepoznatljiviji popularni. A Marko je bio po 4 godine, koliko meseci. Ali Marko je Marko. Ljubite, brat tvoj. Pogledaj. Češteš između naše dva kreta, pun mi je krevet. Ivane, upravo sam počistila tvoj luk, koren od luka, ljuskice i sve to oko kreveta. To je na podu. A gde su dlake? Na mom krevetu, jebote. Pogledaj, celu šaku sam skupio. Dobro, hoćeš ti... Ima 200 gledala, jebeo mati. Okej, onda ćemo se dogovorimo, jedan dan ti čistiš oko kreveta, jedan dan ja. I ja isto tako kada nađem luka, da nađem bilo šta ću da nosim. To je na podu, ovo je na mom krevetu, tvoje dlake. Pa baš, staneš između dva kreveta i češteš se. Zato što se tako najbolje vidim. To je jedino gledalo na kome se vidiš. Da. Zajebaš? Ne zajebavam ti, Ivana, ne dom oko vam ilusom. Pitanje je bliskost, a ne pozicija. Dobro. Ja sam jedan. Zašto mene to pitati ili kad ulazi kao ne čuje se? Pa nisam ja tehnika, jebate da znam... Ne čuo se, bre. Šta mene briga da se neko ne čuje, to je do njih, jebate. Drugo, ne određujem ja vreme, jebate. Okej. Prošle nedelje kada sam vodio prvu emisiju, sačekaj, prošle nedelje kada sam vodio prvu emisiju u 3:00 sam nastavio da je vodim, ali se ja nisam čuo i Mića je došao i kucnuo mi na prozir i rekao da se ne čujem, što je bio znak vrlo verovatno da je emisija završena, a u tom momentu su menjene baterije. Pa sam na osnovu toga zaključio da je kraj u 3 i da se u 3 menjaju baterije, da je to kraj. Što sam uradio i danas, u 3 sam odjavio emisiju, posle toga se stvarno nisam čuo, a isto su menjali baterije. Pa dobro, okej, zato što bilo je čudno i meni matore, zato što znamo da je... Da nešto nije u redu, oni bi... 15.4 počinje nova. Kapiraš, da nešto nije rekli bi mi traješ do toga. Okej, mi smo pitali zbog toga što je prošle godine u 15.4 se završava radio i odmah 2 minuta i ajmo svi za 100. Isključili su vas. A dobro, okej. Da. Sto logično kraj emisije. Ti bi odmah značajnju sad. Ja krenuo pričam, dolaze svi kući i kaže ne čuješ se više. Da. Znači isključio i tad su došle baterije. Jesam ti rekla da će ti u petak stići? Još što ste vi napravni ljudi. Da. Spavam, ubijam te.